Ovo je četvrtak razočaranja. Ima priča i sad o tome. Hvala ti mnogo, Mitre. Dakle, od 1. oktobra radi ledena dvorana Pionir. E da, za građane koji žele da se rekreiraju, ima nekoliko termina, gužve apsolutno nema, a Cagić je bio u Pioniru i kao što malo čas Slavko reče kao Bambi na ledu. Ćao, može ono moje? Može, 44 je, pa. Ledena dvorana Pionir i ove sezone otvorila je dakle svoja vrata rekreativnim klizačima. Tokom meseca oktobra imamo večernji termin petkom, kao i tri termina subotom i nedeljom, dva dnevna i jedan večernji. A kako budemo ulazili u zimu, dakle kad prođe oktobar, novembar, u decembru ćemo imati još termina radnim danima. Ali u nedelju, kad smo mi posetili ledenu dvoranu, gužve nije bilo. Hladno. Hladno, ali ne, dobro, zato što nema gužve, tako da može dobro da se kliza. I lepo je, muzika, super, super za nedeljno popodne. Nedostatak gužve i prihvatljive cene ulaznice idealni su za časove klizanja i treninge. Na ledu smo zatekli klizačicu Anu Čule, koja je već godinama profesionalni trener umetničkog klizanja. Cena jednog sata leda je daleko od toga da je pristupačna. Za mnoge je gotovo nemoguće iznajmiti sat vremena leda da bi se na njemu treniralo. Znači, mi imamo malu pomoć od Saveza, a za ostale termine se nalazimo onako kako znamo i umemo. Ulaznica petkom, subotom i nedeljom košta 300 dinara, za učenike klizačke škola 200, koliko i četvrtkom uveče za sve druge posetioce. Ukoliko nemate svoje klizaljke, možete ih iznajmiti, zašto ćete izdvojiti još 300 dinara. Devojčice napreduju onoliko koliko im uslovi dozvoljavaju. Evo, mi smo sada tek počeli klizačku sezonu. Svugde u državama i u našoj okolini, a da ne pominjem u svetu, imaju halu koja je otvorena i radi cele godine. Prošle zime je posle skoro tri decenije proradilo i otvoreno klizalište na Tašmajdanu. Ljubitelji klizanja pod vedrim nebom radovaće se i ove zime. I ove godine će raditi klizalište na stadionu Tašmajdan. Ono što već sada znamo, svečano otvaranje će biti 15. decembra i naredna dva meseca nastavljamo sa klizanjem na stadionu u drugoj sezoni. I tako sam za danas i ja otklizao svoje ovde u ledenoj dvorani, koje će dakle raditi cele zime, kao i otvoreno klizalište na stadionu Tašmajdan. Ćao! I otkli za čovek, ništa. Ni pisma, ni razglednice. Pa ne, ni pada, ni hvatanja za ogradu. A ni, to misliš? Ni gega, ni... Ali izvola Cagić kao Rudolf Crveni nosić. Pocrveneo je kao ovaj tvoj sako. Svaka, tako, da, u tonu ste, ajde. U tonu ste. Konačno je neko primetio.